Dobar dan ljudi, Rap Camp, Džumbus, 2019. Krigla bar kod. Kažu Krigla je nesto, ja kažem evo ga nazad. Kažu repat je presto, ja rep došao pokazat. Tek došao dokazat ono što znam i umijem. Otvori mi studio, dolazi Mike da ubijem. Nije me bilo dugo, vraćam se na teren. Uskoro sa albumom pokazati kako derem. Želite pravi rep ko nekad, vraćam ga na ulicu. Pičke puno seru, vrijeme da začepe gubicu. Da li si spreman za nove pjesme i spotove? Naših je 5 minuta, a vaše priče su gotove. Bacamo otrove, predstavljamo blokove. Palac gore za repčugu, srednjak ide za drotove. Kao neredi stoka, spremni smo za ratove. Ekipa želi nazad muziku što lomi vratove. I baš kao nekad, više nisam sam. Rulja diće ruke u zrak kad sranje izađe van. Ajmo još jednom. Znaš da hoću ja pare mi sada daj. Dugo bio zaključan, došao je tome kraj. Udaram nogom, više ne kucam na vrata. Ispružen laka, tvoj bratac, spreman za atak. Ne želim više plakat i čekat da legne tlat. Ja želim repati da mi je konstantan. Prihoda i ishod mi nije važan. Da ću sve da je motor ispod haube snažan. Brate moj, znaš da hoću ja to i neću stat dok si snove ne ispunim, ne. I znam da ovdje ništa nije lako, ako odustanem u facu me pljuni. Ne želim stat, želim repat, želim da svaki retard čuje kako ću rep cijepat i cvjetat i biti sretan. Ponekad svi po jedan, neću se predat, došao sam vas jebat, možete sjesti gledat.